Ja vama, vama verujem i hvala vam na pozivu i što mi dajete eto, priliku da ne govorim samo onako kao što mi pričamo na naučnim kongresima, nego da imam jednu metapercepciju, transcendentalnu, znači tu spiritualnu, duhovnu, bez koje ne vredi nikakva nauka. Ja sam to uvek govorila. Ne vredi nauka ako nemate duhovnost. Ništa. To. Tako da, a mi to probijamo. I kad naučimo da najveća nauka uvek vezana za duhovnu dimenziju, onda ćemo imati prave lekare, prave ljude koji zaista leče, a ne ove tehničare smrti. I, a takvih ima. Takvih ima i dan danas po čitavom svetu. Evo, mi smo se povezali. Ako pogledate moj Facebook, vidjet ćete da me sada neki rumunski pedijatri, to je ta najbolja populacija, dečji lekari, prevode neka moja predavanja na rumunski jezik. Jedan divan čočikica, jedan star čovek, znate koji je ovaj gospodin čovek, školovao se u Francuskoj, isto jedan lekar. Ceo ovaj moj deo predavanja koji sam pričala na stranim jezikom, to preveo na rumunski. Ja srećno da vidim rumunski jezik. Svuda smo se povezali. Tek ćete da vidite šta će da bude i to će doći do naše Srbije. A dok god ne zaboravim ove jezike strane koje znam, govorim na njima da bi se borba proširila na cijelo čovečanstvo. Ja ostajem naravno Srpkinja. A to je ta moja dimenzija. Bog mi je dao da se rodim u tom narodu i taj narod poštujem. A to ne znači da ne treba da se udružim sa svih tih 40 pravednika svih naroda.